teško u životu, ja pomislim na jedan moto za koji ne znam da li ga je neko rekao ili sam ga ja izmislila, a to je iznad oblaka uvek sija sunce. Znate ono kad prođete avionom iznad oblaka i zablesne vas sunce, e, to je moj životni moto. Iznad oblaka je uvek sunce. Dobroveče, dobrodošli. Svako ima neki svoj životni moto, neku svoju rečenicu u kojem poboljšava svoje dane, ali čini se da nekako svi sebi postavljamo različita, a opet ista pitanja. O svojim pitanjima, putevima, o svojim danima, večeras iskreno sa mnom i sa mojim velikim zadovoljstvom, gospođa Gorica Popović. Dobrodošli. Hvala. Ovu emisiju uvek započinjem pitanjem kako ste. Volite to pitanje? Pa to pitanje, na to pitanje možda se odgovori formalno, a mogu sad da vam otvorim ovako jedno 5 minuta za odgovor da uzmem, ali u suštini nisam loše. Volim proleće, volim kad izađemo iz zime, iz mračnih, sivih dana, hladnih, i volim kad radim puno i naravno zdravlje, tu raznorazne sitnice koje vas muče, pokušavam da ih zanemarim, tako da mogu da kažem da sam u suštini dobro. Pitate li vi druge ljude kako su? Pa pitam ih, da. U prolazu, ponekad sa velikim znakom pitanja i sa velikom brigom, i dosta toga se menja u odnosima među ljudi. Ljudi malo površnije tretiraju neka prijateljstva, neke probleme, mislim da treba da se što više družimo sa ljudima i da se slušamo. Da. I ljudi koji vas dobro znaju, ljudi iz branše, pa i nekako šira publika čuje kroz ovakve formate da vi volite da okupljate ljude i da volite da pomažete nekim mladim dušicama koje kreću na put glume ili su tek krenule i kojima nije ni malo lako. Kako vidite danas te mlade ljude i na koji način ih bodrite? Ja smatram da je mladost pokretač svega, pokretač društva, pokretač civilizacije, i veoma volim da se družim sa mladim ljudima. Sticam okolnosti, ja sam posle akademije ostala na fakultetu kao asistent, i tu mi je već bilo jasno da je taj odnos povratan u stvari, da ja mogu njima nešto da kažem sa nekim mojim tada malim iskustvom, a da i oni meni mnogo pomažu i održavaju me nekako, da kažem, spremnom, svežom, aktivnom. I nastavila sam tako, i pošto ovaj naš posao zaista je sreća da si u kontaktu sa mladim ljudima stalno. I veoma volim da se družim sa njima i da se okupljamo, i nalazim da ima mnogo sjajnih, divnih mladih ljudi i u mojoj branši naročito. Nisu za njih najsrećnija vremena. Nemamo dovoljno pozorišta, nemamo dovoljno institucija gde oni mogu da se razvijaju i da svoje karijere nekako, pod znacima navoda karijere, ja baš ne volim mnogo tu reč, ali da svoj neki životni prostor osvajaju. Ali oni uspevaju, oni se okupljaju u male neke grupe, rade predstave. Hvala Bogu, i snima se sad više nego pre izvesnog broja godina. Tako da oni su optimistični, dragi, veseli, otvoreni, puni ideja, i meni to jako prija da sam sa njima. Publika kada vas gleda na sceni, ne samo vas, nego mnoge glumce, ne može da shvati da mnogi glumci zapravo su stidljivi. I da upravo iz te stidljivosti kreću u svet glume. Kakva je vaša priča bila, odnosno jeste li vi bili stidljivi i na taj način pokušali da prevaziđete? Znate kako, taj posao je vrlo, da kažem,
osetljiv, komplikovan. Ja sam često govorila, pošto tako uvek imam po nekog kandidata, neko mi se javi od prijatelja, možeš da spremiš ovo dete za akademiju. Ja kažem, ne, tu spremanja velikog nema. Tu treba ostaviti da onaj ko polaže bude takav kakav jeste u tom trenutku, a profesori će da procene koliko je on za taj posao. Taj posao zahteva jednu otvorenost, da kažem, pod znacima navoda, bezobrazluk, u dobrom smislu, naravno, jednu energiju dobru, zahteva opažanje sveta, zahteva emotivnost veliku i naravno da tu mladi ljudi kad dođu na taj prijemni ispit, famozni, često se sapletu i jednostavno ne mogu da preskoče, da prevaziđu te zahteve, a to je da ste vi prvi put na sceni pred nekim ko vas ocenjuje, neke stvari koje nisu znanje, bubanje iz srednje škole, nego sasvim neke druge osobine. I često su ljudi, baš iz te zatvorenosti i stida, jednostavno nisu postali glumci. Ali i za to postoji način da se ta stidljivost prevaziđe, da bome. Ja sam bila relativno, da kažem, imala sam tremu, moram da priznam veliku, na tom prijemnom ispitu. Inače, ja sam završila kod profesora Predraga Bajčetića. I bilo nas je 600 tada, a primljeno je 13. Znači, strašan stres je to bio. Ali ja sam imala neko iskustvo prethodno u Kragujevcu, u dramskom studiju Doma omladine sam dosta igrala i imala sam već, i recitovala sam puno i imala sam već neku tu, da kažem, relativnu oslobođenost. A onda kad dođete na akademiju i kad krenete da učite zanat, onda shvatite da jednostavno morate da izvrnete sebe kao čarapu, da tako kažem, i da sve one svoje bogatstvo emotivno i prosto da takav je to posao, da to morate da dajete ljudima. I moram da priznam da to nije uvek lako. Postoje trenuci kad vam nije do toga, uopšte do izlaska na scenu. Baš pre neko veče smo se smejali, Pera Kralj, divni kolega, kad god bi došao u atelje na predstavu, on bi uzviknuo, je li otkazano? Da bude lakše. Da bude lepo, što glumci imaju ponekad tu želju, taj pritisak da moraš da izađeš, nema sad tu hoću neću, nego jednostavno sala je krcata, karte su prodate, izvoli, dešavaju se naravno i one situacije kad izgubite nekoga. Ja sam lično, recimo, i snimala i kad mi je tata preminuo i kad je mama umrla, ja sam posle 2 dana igrala predstavu. Znači, to nije lako. Jedan kolega je igrao na dan kad mu je mama preminula, jer je bio festival i nije bilo šanse da se otkaže. Tako da su to stvari u tom glumačkom poslu koje nisu jednostavne i one predstavljaju neku drugu stranu tog poziva. Ali s druge strane, verujem da izlazak na scenu i rad puno i pomogne u takvim situacijama. I da kad bi se čovjek prepustio tugi i patnji, da ko zna da li bi se vratio nazad. Apsolutno. Apsolutno. Rad je zaista nešto što te spase, što te obuzme, što ti malo skrene misli i pomogne ti da neke stvari prevaziće. I znate, velika je radost to kad izađete, pogotovo ako igrate u nekoj uspešnoj predstavi, sad govorimo o pozorištu, velika je radost kad izađete pred punu salu i kad osetite tu dobru energiju koju vam publika šalje, onda i vi naravno što možete više radite da oni budu zadovoljni. I u tome je to lepota tog posla. Da. U jednom intervjuu sam i čula da ste rekli zapravo da volite tu reč ajmo. Dakle, pa možemo i u sklopu toga da kažemo kad je teško da se igra predstava, ajde, idemo, vi pokrenete i čitavu predstavu Brod plovi za Beograd, pa onda ona traje 20-ak godina, ako se ne varam. 21 godina je danas. Ove godine je bilo 21 godina. To je jedna stvar koja je nastala
bez namere da, naravno, da tako dugo traje i bez... I sa znakom pitanja šta će od toga zapravo biti. Smislili smo da jedan prekookeanski brod plovi, luta morima i gde ide, ide za Beograd neki, bez obzira što Beograd nema more. Ja? Na tom brodu su razni tipovi iz celog sveta, avanturisti ovakvi, onakvi. I to je zapravo jedan koncert predstava koja ide pred Novu godinu i za koju se karte rasprodaju. Očas posla. Da. Obično imamo 3 do 4, pa i 5 predstava. Zavisi koliko mi možemo da izdržimo, jer je to jedan isto napor. To traje od 8 do... Trudimo se da traje do 11, ali često traje do 12. Kad policija ne opomene, kao prošle godine. Da, bilo je i toga, da. Neke komšije su se bunile. Dakle, tu je živi bend, tu je veliki broj kolega. Već sada, pazite, sad je ovo april mesec. Ja sam već u februaru dobila predloge šta će ko da peva. Divno. Ljudi vole tu, naši kolege moje vole tu predstavu i smišljaju tačke. Onda ih ja odobrim ili ne odobrim. Ja sam tu kao neki... Supervizor. Supervizor, naravno, uz pomoć divnih muzičara na čelu s Vladom Maričićem. I to bude veliko veselje. Yes. I gosti su nam bili svi ljudi iz pop muzike, mnogi iz klasične muzike. Imali smo i Cuneta Gojkovića pre par godina. Leo Martin. Ove godine su došli i u grupa je došla na jednu predstavu i potpuno rasturila pozorište. Dakle, to je takav bio jedan događaj. Toliko su svi skočili na noge i publika i mi na sceni i to je bilo, moglo je da traje do zore. Doček nove godine, bolje je od 31. Mnogi mi kažu, znate, sretnu me ljudi. I moje iskustvo je tako. I kaže, hoće li biti broda ove godine? Kaže, mi tako dočekamo novu godinu. Posle toga spavamo i gledamo televiziju. Da. Jel biste mogli da zamislite sebe da niste pokretač? Da sedite i da čekate da vam se život desi? Pa nisam nikad bila to. Ja sam to valjda nasledila od roditelja koji su bili... Doduše, mama je bila malo mirnija osoba, ali onako cool, tiha voda, što se kaže. Puna raznih veština, znanja, ručnih radova i svega. I odlična pratilja mom ocu, koji je bio inače slikar u Kragujevačkom pozorištu i bio je veoma jedan hiperaktivan čovek. Ribolovac, sportista, bio je nekad i golman, onda je obožavao fudbal i uvek je bio na nogama, uvek je negde išao. Mnogi su ga ljudi poznavali i ja valjda imam na njega tu neku energiju koja je prilično do sada bila neiscrpna. Ne znam, vidjet ćemo, samo neka bude zdravlja. Nemam uopšte nameru da stajem. Da. Jedan od ciljeva ove emisije jeste i da ljudima nekako pomognemo da gledaju život iz vedrog ugla. Za sebe kažete da ste optimiste, evo i u samom uvodu smo čuli, ali kažete i da je život gore-dole i da ga treba tako razumeti. Kako objašnjavate zapravo tu rečenicu? Borges je rekao negde pri kraju života svog, kad su ga pitali šta zamera sebi. Rekao je, pa zameram što nisam više u životu bio srećan. Zamera sebi. Znači, mnogo zavisi od nas samih. I za mene je vedrina i vedar pogled na život nešto što je primarna stvar i ja se trudim da tako živim. Naravno da to ne može uvek baš tako lako da se sprovede. Naravno da vam se dese, ja sam imala gubitke porodične, velike. Mi smo bili jedna skladna porodica, i moji roditelji, i moji brati. Baku smo imali divnu. Ali to vas onako zatekne i kao da vam neko skine neki okrun i vas kao neku voćku, nešto vam uzme i više toga nema i... Nije lako iščupati se iz toga. Ali ja gledam, ovaj život je prilično kratak i nema smisla da ga tako proćerdamo, da tako kažem, da ga potrošimo
raspoloženja, na ljutnje, na svađe, na mržnju. Šteta je prosto. A kada vas neko razočara, zaboravite lako, ne, oprostite, kažete? Zaboravi. Mislim, ne odmah, naravno. Skuplja se svašta. I ne može. Skuplja se svašta u meni, pa zašto, pa zar je moralo tako, pa ne znam kako sad da postupim, pa sad ću da to sve prekinem i da prekinem svaki kontakt. Ali negde kad pogledate šire, onda kažete pa dobro, prijateljstva se ne stiču lako, ne formiraju se lako. Imam ljude sa kojima sam prijatelj decenijama. I sad glupo bi bilo da ako vas izneveri u nekom trenutku, ako vam stane na žulj, pa ja pokušam da shvatim razloge toga, pa nekako to preguram. Možda više nije uvek isto sve, ali nema veze. Idemo dalje. Da. Mi danas živimo i u neko vreme kada se trudimo da budemo što idealniji, da je sve oko nas što idealnije, pa tako onda i više vidimo mane drugih ljudi. Kako vi posmatrate mane drugih ljudi? Kako ih kanališete? Ja mislim da mora da postoji velika tolerancija. Velika, velika. Zato što takav je trenutno civilizacija došla do tog trenutka da ne ferma mnogo, da kažem tako jednim uličnim rečnikom, pojedinca. I sve to što se dešava u svetu, u velikom svetu, mi smo negde tu na margini, na ivici, ali ipak smo deo toga, sve to ne ide na ruku čoveku, ne ide na ruku životu normalnom, ispunjenom, i čovjek mora da se bori da svoj neki taj prostor, da ga osvoji, da ga uredi, da opstane nekako, i onda tu radi razne faulove, što se kaže. E sad, svako od nas to radi. Mislim, retki su zaista ti bezgrešni sveci, da bomo bezgrešni. I ja mislim da treba praštati, da treba probati da razumeš čoveka, da mu negde nađeš zašto je to tako. Jer ja sigurno mnogima stanem na žulj. A da nisam baš toga najsvesnija. Da, svako. Glumci, umetnici, veliki sanjari takođe. Čini se da glumci kad krenu da rade jednu predstavu nekako ponovo sanjaju neki, ne ponovo, nego novi san i stvaraju nešto. S druge strane, mora se verovati. Pa tako, predstava Slavna Florence, ja moram to da pomenem kao primer. Dakle, govori o ženi koja s jedne strane je bila čudna, a s druge strane možemo kažemo da je bila veliki umetnik života i da je uspela da napuni Carnegie Hall samo zato. Dobro, imala je novaca, ali verovala je. Da, verovala je. U svoj san. To je zaista predivna priča o toj ženi Florence Foster Jenkins, koja je živjela, umrla je negde posle rata u Americi. Ona je voljela da peva operske arije, a nije bila dobra pevačica. Imala je novca nasleđenog i onda je imala svoje klubove obožavatelja i ženske neke klubove gde su tako jeli torte i ne znam šta su. I zaljubljena u život. Jeste, zaljubljena u život. I ona je pevala i pravila svoje te male recitale sa klaviristom. Grozno je pevala. To možda se čuje na YouTube-u. Ima, recimo, ima jedan klip, kaže Florence Foster masakrira Mozarta. To je samo tonski. I ovo je komad koji je veoma uspešno igran u svetu celom i mi smo ga, meni je Jagoš Marković ukazao na njega i napravili smo divnu predstavu koja, evo, sad je već 106. 7. ne znam ni sama. Nedavno smo slavili 100. Tu igraju Tamara Dragičević i Ivan Mihajlović. Ja sam ih pozvala da mi budu partneri i tu je rediteljka Đurđa Tešić, divna jedna reditelj i osoba.
I to smo uradili u ateljehu. Kasnije, pre dve godine, snimljen film gde je Meryl Streep igrala i bila kandidat za Oscara sa tom ulogom. I nekako, jako publika voli tu njenu ljubav prema... Publika se i smeje tome, ali ima i neku empatiju. I ona je na kraju svog života su je pozvali da peva u Carnegie Hallu i napravila je čudo sa tim koncertom i vrlo brzo posle toga je umrla. Ali je pevala u Carnegie Hallu, bilo je krcato, ljudi su ostali pred ulazom, prodate su sve bile ulaznice. I mislim, vera je divna stvar. Ja sad ne bih voljela da ovi neki koji prodaju kravu pa snime CD, da pevaju i oni. Da i oni pevaju, da krenu tim, da se povedu za Florence. Eto, ja volim, pa... Ona ima jednu rečenicu božanstvenu. Ja znam da mnogi misle da ja ne umem da pevam, ali niko ne može da mi kaže da nisam pevala. Znači, to je ključna rečenica za nju. Ja sam svoje isterala, ja sam svoje snove ostvarila i tako. I vrlo volim tu predstavu i tu ulogu. Sećate li se kada ste vi verovali u sebe, u ono što radite, a da drugi nisu? I da ste istrali do kraja? Pa znate kako, bilo je dosta na putu tom. Dugo sam ja u ovom poslu. Bilo je dosta sumnji kad nešto radite. Pa nisam imala toliko nekih tu sukoba, da neko ne veruje u to što radim. Može da se desi da nije primećeno to što sam uradila i da je neka ravnodušnost prema tome. Ali neke velike negativne reakcije nisam imala. Možda po neku rečenicu u pozorišnoj kritici. Retko, moram da priznam. Pre će biti da te preskoče. Mi glumci stalno pričamo da te kritike preziremo i da to nema veze, ali ipak volimo da pročitamo i svoje ime i tako. Međutim, zaista, što se kritike tiče, tu se često ne slaže sud kritike i publike. Ali nisam, ja sam, recimo, gde sam ja isterala neku svoju ljubav? To je sa mojim drugim vrstama, da tako kažem, izražavanja umetnosti, a to je moje slikanje na drvetu, moje izrada patchwork predmeta, zatim nakita, vezova, ja to stalno radim, ja prosto ne mogu da prestanem. Počela sam tako što sam, naravno, crtala u detinjstvu po svim sveskama školskim. Naravno, bila je Singerica bakina, naravno da sam tu učila da šijem. Pored mame je vezla, heklala, štrikala, sve to. I onda kada sam završila akademiju, suncokret, i onda smo počeli mi da se oblačimo tako malo ekstravagantnije. Ja sam tu nešto kreirala, uzimali smo neke prekrivače, prišivala neka ogledalca i tako. Tu sam neku moju potrebu za kreacijom takve vrste isterala. I onda sam vidjela da se to dopada ljudima, ženama pre svega, naravno.
I ja sam krenula da pravim izložbe. Ja sad imam sigurno pa preko 15, moram da sednem da izbrojim, različitih. Što grupnih, što samostalnih. Imala sam dve, tri izložbe na koje sam veoma ponosna. To je recimo izložba koja se zvala Suknja. Da sam imala unikatne suknje. Prvo sam napisala esej o suknji. Koja danas suknje malo gube na... Devojke vole pantalone. I onda sam napravila tih 20 unikatnih sa vezovima, sa čipkom, sa perlicama, sa štrasom. I to je jako dobro prošlo. Onda sam pravila veliku izložbu patchwork prekrivača, isto 20 komada ogromnih. I ja imam jednu... Da, pa puno. To me toliko ispunjava, da kažem, i ne mogu da sedim, da nešto ne radim, da ne pravim nešto. I onda tako ja to radim, onda se skupi za izložbu. Imala sam pre dve godine divnu izložbu u galeriji RTS-a. Izložba vezova na platnu, pa sam to onda stavljala kao slike, uramljivala i to je jako isto lepo prošlo. I eto, mislim, moja soba je puna, imam sobu moju radnu koja je puna materijala, ja bi mogla 500 godina da radim i da ne moram ništa da kupim i da pravim perlice, nađem, vidi ovu perlicu, vidi ovo što sam, zaboravila sam da ovo imam, pa trake, pa ne znam, tako eto. Volim da poklanjam te stvari mojim prijateljima. Nekako se čini da su te naše bake, majke bile mudrije i da... Čak i neki psiholozi kažu da žene mlade kad su vezle u ono doba manje su imale muka u glavi nego današnje mlade. Mislim, vremena su se promenila. Vremena su se jako promenila. Ali to je i vrsta smirenja. To je neshvatljivo koliko to smiruje. Ja bih svakom preporučila kad mi neko kaže, znate, ja radim ovo, rekao, samo radite to, radite. To će vas tako, jer to je neka potreba koja prosto se pojavi nešto. Što rekla Tanja moja Bošković, ženske ruke nikad ne miruju. I stvarno, to nešto što se stvara, što izađe ispod vaših prstiju je zaista divna stvar i ja jednostavno ne znam kako bi da to ne radim, ne znam šta bi radila. Dobro, čitam ja knjige, gledam televiziju, naravno. Ali ovo je nešto što je samo moje i što me jako ispunjava. Kažu neke kolege, Gorica stroga, ja je se bojim. Jeste strogi? Ko je to rekao? Jelica Sretenović. Da ga bijem. A, Jelicu, nju ću da bijem. Moja drugarica. Kažu, ne sam da kažem pred njom. Ne. Pa ona, mi smo drugarice od druge godine akademije. To je znači 72. godine. Mnogo smo dugo drugarice. Dakle, prošla prva godina pa ste se na drugoj prepoznali. Jeste, tek. Da, interesantno je to. Nisam ja, ne znam, možda ta moja energija koja izlazi, manifestacija te moje energije možda ume da uplaši ljude i to. Blaga sam ja osoba u suštini, mislim, zaista. Evo, sad ispade da se hvalim, sad čuje Bože. Pa dobro, mora čovjek sebe malo da pohvali, nije loše. Kada govorimo o još tako nekim osobinama, pa kažete ta energija, a koliko možda taj višak energije i nije dobro u određenim situacijama? Dakle, nedostatak možda strpljenja. Da, dešava se to. To se dešava. Da kažem sebi, čekaj, gde si zapela, stani malo. Pusti loptu, tako. Naravno da to treba kanalisati, a drugo nije baš ni za zdravlje, naročito dobro, mislim. Da. Treba iskulirati, treba. Ja imam srećom tu divnu oazu. Zahvalna sam mojim roditeljima na tome. Na Srebrnom jezeru jedna kuća gde odlazimo stalno, evo baš sam juče došla odande. Odem na dan kad mogu, dva, na 10, leti i tako. Priroda je divna stvar. Evo, baš sam okačila na Facebook, ja inače Facebook i te stvari. Aktivni. Okačila sam, sedala sam na terasi i toliko ptice pevaju sada. Ovo je vreme ptica, slavuji, neke ko zna kakve sve ptice.
Ja sam to jednostavno uključila i napisala protiv stresa, pozdrav od ptičica sa srebrnog jezika. Divno. Je toliko lepo, zaista. I noću pevaju, što je fantastično. I učinili dobro delo, da. Naziv ove emisije jeste Iskreno, a s druge strane, iskrenost, Gorice, dobra ili ne, do koje mere, kako vi vidite iskrenost i iskrenost? Pa nije dobro da uvek budeš iskren u svakoj situaciji. Mislim, možeš da proceniš da li ćeš nekoga da povrediš. Recimo, mi kad gledamo neku predstavu gde ne igramo, nečiju predstavu, moraš da budeš vrlo oprezan sa kolegama tu, zato što samo se seti koliko svako od nas uloži truda i vremena i vere da napravi predstavu. I onda, ja sam tu recimo vrlo, kako da kažem, kažem neku rečenicu, neku primedbu i sve, ali pustim da to sve se slegne i da možda kasnije pričam iskrenije o tome i tako, ali u onom trenutku važno je da podržiš kolegu i to ne važi samo za pozorište i za glumce, nego uopšte u odnosima s ljudima. Ljudi su krhka bića, moraš da vodiš računa. Eto, tu nekad ne moraš baš da budeš najiskreniji, da kažeš sve što ti je na umu, mislim. I da se praviš važan i tako, neki put progutaj nešto. Ali inače čini se da ljudi koji žive u lažima, mnogo im je teže nego ovima koji iskreni su prema sebi. Pa kako kad? Treba da razmišljaš što si slago preključe. To su već one laži, mislim, da ne kažem... Drugu kategorizaciju. Drugu, da bom. E sad, sa druge strane, kompromisi u glumi i danas vrlo prisutni, takvo je vreme komercijalizacije na svakom koraku. Kako ste se vi borili sa time? Čini se da niste pravili kompromise. Nisam, u stvari nisu me ni terali da ih pravim, kako da kažem. Nisam dobijala neke... Imala sam, naravno, stvari koje sam odbila da radim, ali ih nije bilo mnogo. Nisu me zvali na te raznorazne, da kažemo, tezge ovako. Da nije teren. Ja sam pravila svoje projekte. Kad nemam posla, ja napravim predstavu, napišem komad i u poplava ili Zvezdarske zvezdice, napravim monodramu od Nušićevih priča. Napravim TV kuvar igrani Peline Đakonije i Znači, nisam bila u prilici da jurim za dinarom, jel? Nekako sam tu bila uvek dostojanstvena. Da. Inače je teško, zaista je teško, zato što vidite i sami dokle se stiglo sa tim vrednostima koje su poremećene, da je dosta toga bačeno, izgaženo, da su kriterijumi jako sumnjivi. Najlakše je nekoj televiziji da utera neke ljude u neki tor, da tako kažem, da im plati neku crkavicu i da od toga pravi sate i sate programa. Ja se toga užasavam, zaista. Mislim da je to takav jedan zločin. To je zaista zločin za kulturu ovog naroda i za ovaj narod i za ovaj... I ta vađevina, da tako kažem, taj izgovor, pa to narod voli. Ne, to je pogrešno i to je laž. Narod voli kvalitet, samo mu ga daj kvalitet. Ako mu daš treš, a ne daješ mu kvalitet, on će šta će? On će treš da bulji, da kucka poruke i da tamo gubi novac, a onome se tamo slažu pare. Tako da neću o tome mnogo da pričam jer se odmah iznervira. To je jedna od retkih stvari koje me nerviraju, zaista. Zato što, zašto ne snimati? RTS je dobar primer toga. Snimaj serije, snimaj ozbiljne stvari, snimaj, a ne... Ne uzmi neke obskurne likove i prati njihove jadne živote i njihove jadne... Eto tako, o tome toliko. Što zamerate sebi? Jeste samokritični? Pa jesam.
Je li to dobro, loše? Pa dobro, dobro je to. Do nekle. Ako nije, do nekle, da. I lepo je kad možeš sebe da, da sagledaš, da izgrdiš i da postupiš suprotno, to jest da ispraviš to u čemu grešiš. Ja sam tokom života imala neke situacije gde sam grešila. Imala sam takođe borbu sa mojim hedonizmom, ali tu se nikad nisam izborila. Zapravo, pa to je da nešto budeš disciplinovan u nečemu, ne znam, da ako rešiš da svakog jutra šetaš pola sata, onda šetaj, a ne danas me boli noga ili ne znam šta. I tako neke stvari, možda nedostatak istrajnog nekog ponašanja i to nešto da isteram do kraja. Imam ja to, imam. Ali, Bože moj, opet kažem sebi, čekaj, jedan život pa sad. Idemo dalje, ne gledamo unazad, pašćemo ako gledamo unazad. Jedna od privilegije koju imate jeste i da kada dođete u pozorište Atelje 212, nekako dođete u svoju drugu kuću, verujem, i glumci su poput jedne porodice. Jeste, to je divno kad radite neki novi. Prvo, stvarno, Atelje je moja kuća, eto, od 83. godine ili druge. Pre toga sam igrala u kao honorarno posle akademije i to je divno mesto, božanstveno, koje svakim svojim delićem, svakom ciglom svedoči o jednom divnom duhu, o divnim ljudima kojih nažalost danas nema i to sve tu negde lebdi. I volim da dođem. Ja sam imala sreću da igram i sa Zoranom Radmilovićem i sa Nedom Spasović, Taškom Načićem, Čikom Butkovićem, Borom Todorovićem. Kako su vas prihvatili kad ste došli? Draganom Nikolićem. Pa, znate šta, to je dosta bio onako jedan, taj bife je bio sito jedno, znate. Kad dođete, ne možete baš da uđete onako. Kogod je ušao bez pokrića, da tako kažem, nadobudno, vrlo brzo je popio zafrkavanje i vrlo brzo je spustio nos. Tako je jednostavno tamo. Dakle, ja sam oprezno tu došla i lepo su me primili, moram da priznam. I Muci Draškić me zapravo pozvao i Mira Trajlović da pređem. Ja sam bila asistent na fakultetu i onda su me u nekom trenutku pozvali da pređem u angažman. I eto, tolike godine sam tamo. Još uvek radim. Imamo divne predstave. Sad smo izbacili tu Noćnu stražu, komediju koja je izvanredna. I stvarno, to vam je kao porodica. Kad počnete jedan projekat da radite, vi jednostavno živite jedan život porodični, vi razgovarate, vi se svađate, pomažete jedni drugima, pijete piće, zajedno jedete burek iz hartije i tako, mislim, lepo je, zaista to je velika magija. Da. Kako vidite medije danas kada je u pitanju priča o pozorištu? Dakle, s jedne strane imamo nacionalni servis koji ima kulturni dnevnik, imamo neke formate, ali nekako vi kao glumci imate prostor po 5 minuta u nekom gledanom jutarnjem programu da kažete 2,5 rečenice, a morate da se pojavite zbog reklamiranja predstave. Pa jest, jest. Ima emisija, ne mogu da kažem nešto malo, ali po meni, opet kažem, znači, kultura je izgubila bitku sa Šundom, reality programima. Nažalost je tako. Ja bi pitala, recimo, i tu komisiju, kako se sad zove, to REM ili kako li, ako ste propisali da televizije sa nacionalnom frekvencijom moraju da imaju igrane programe, pa zašto ne sankcionišete to što ih nemaju, jel? Mislim, to je nešto što bode oči meni stalno i bilo bi lepo da zaista kultura postane bitniji deo ovog društva, jer će to da pogura sve napred. I da pomogne svima.
Postoji još jedna divna žena, odnosno lik iz filma, a to je Stojanka iz Kozijih ušiju, odnosno iz filma. Ja bih volila da je pomenem, jer nekako i ona je po meni umetnica života i jedna hrabra žena koja izgleda na prvi pogled starija nego što jeste, ali ona boji taj život potpuno drugim bojama. Koliko je bilo teško, lako ovakvu ulogu napraviti? To je divan scenarijo Vladislave Vojnović. Kad sam ga dobila, nismo se poznavale, kontaktirala me preko Facebooka. Eto, blago da ti Facebooka imaju dobru stranu. I ja sam oduševljena bila tim scenarijom. Ona je prvo napisala roman za koji je dobila i nagrade, Kozije uši, i jedna vrlo neobična priča o jednoj neobičnoj ženi koja živi na selu i čuva unučiće dok su joj deca negde napolju i muku muči sa životom, muku muči sa novcem, uopšte sa time da tu decu nekako sačuva. Snimali smo u okolini Bele crkve u jednom predivnom domaćinstvu, tamo u jednom selu. Ja sam prvi put bila u tom kraju i potpuno to mi je jedno iskustvo predivno. Ispao je jako lep film. Mislim da sad treba da ide u kinu, kako beše, negde na festival u kinu. Išli smo i na polju, smo prikazivali ga i jako publika komunicira lepo sa njim, zato što ima neku istinitost priče o toj ženi. Znači, ta njena isto energija koja, to što sve ona uradi da bi oni opstali kao porodica, to je fascinantno i duhovito je i tužno u nekim trenucima. I retki su takvi likovi, ženski likovi u našem filmu. I vrlo sam srećna što sam uradila taj film. Za vas teško. Dobila sam i nagrade za tu ulogu i tako. Tako da, eto, srećna sam i možda će biti nekog nastavka. Divno, divno. Za vas čini se vrlo teška uloga ili ne, jer ste gotovo stalno u, kako kažem, u kadru i čitav film na vama. Jeste. I ono što je bilo interesantno, ja sam mislila, to je Bela crkva, to je Vojvodina, jel, Banat. I tamo se govori, ajde vidimo sa Vladislavom, pošto je ona izbira, kako se zapravo govori tamo. Tamo se govori isto kao preko puta u Velikom Gradištu, to je tamo gde ja imam kuću u Srebrnom jezeru, a vrlo slično Šumadiji i mom Kragujevcu. Znači, to su Stolica, Kašika, Viljuška i tako, znači taj dijalekat. Tako da mi je bilo lako što se dijalekta tiče. A drugo, osetila sam nekako tu ženu, tu njenu snagu, tu njenu snalažljivost, ona dere zeca. Jedino mi je bilo jako teško. Jedna scena mi je bila teška kada ona lovi zečeve u šumi na zamku i sad bila jedna scena kad je trebalo te odrane zečeve da perem tamo, da nešto spremam, i ja sam molila da stanemo i nisam mogla jedno vreme to da uradim. To mi je baš onako bio neki trenutak, redak u mom poslu. Vi jako volite životinje, kuce pogotovo. Imali ste i imate kuce. Jedna od vaših, kako kažem, ljubimaca, rekli ste u jednom intervju, kaže, u ne znam, opisu rase stoji da ne voli dresuru. Čau, čau. E sad, s druge strane, kako vi sa autoritetima u životu? I kako, jer od kada stupite na akademiju postoji, jer profesor posle je reditelj, eventualno neki autoritet, mada glumci neretko ulaze. Danas ja, da bome, sa našim profesorom komuniciramo i Bajčetićem i zovemo ga na predstave. Ja samim tim što sam imala te neke, što sam pravila neke projekte, ja sam tu, uvek sam pravila i muziku i kostime za to i sve onako u paketu. Samim tim sam ja izbjegavala autoritete druge, jel? Mislim, ali nije dobro izbjegavati uvek to. Moraš da imaš nekoga koga slušaš, i ja imam naravno ljude u koje strašno verujem i koji su mi neki tako stubovi, da kažem, u životu.
Jedan od njih je, recimo, moj profesor Bajčetić, pa je tu Dejan Mijač sa kojim sam radila nekoliko predstava. Tako ima ljudi kojima, kako da kažem, skidam kapu. Muci Draškić, pokojni, je bio veliki autoritet za mene i veliki pozorišni čovek. Tako da, treba se ponekad pokloniti. O čemu danas sanjate? O prazniku, predstojećem i odlasku na odmor. Tako, što kažu, od danas do sutra. Da, tako je. Bog jedno, čovek jedno planira, Bog drugo. To Mušić kaže u jednoj svojoj priči. Znači, ne treba praviti neke velike, dalekosežne planove. Nadam se da ću, treba da počnemo jednu seriju zanimljivu koja će se snimati od leta do sledećeg proleća. I nadam se da ću tu uspeti da ukradem jedno 7 do 10 dana da odem na more. Eto, to mi je, recimo, razmišljanje. Onda mi je razmišljanje, idemo sad u Rijeku, gostujemo sa predstavom divnom isto jednom, koja na kartu više ide, Moja ti, se zove predstava. Idemo na festival i to će biti lepo. Lepo, otići ću na Riječku pijacu gde ima divnih voćnih rakica, travarica raznih, gde ima divnog bilja, sireva, to ću tako malo da ponesem za Beograd. Eto tako, znači jednostavne neke stvari. Kako kažu, sreće je u malim stvarima, malim radovanjima. Kada se setite Suncokreta danas, kakve su emocije u vama? Pa divne, zaista. Mislim, mi se i dalje imamo našu na Viberu, imamo grupu i stalno obaveštavamo jedni druge šta ko radi. Bora je sad malo u Sloveniji, malo na koncertima, imao je nedavno u mom Kragujevcu koncert, kaže da je bio veličanstven. Bilja je moja kuma, mi smo kume, ona je često kod mene na Srebrnom jezeru. Evo, upravo je sad pravim jednu kreaciju za njene nastupe. Sneška Jandrlić isto se bavi ozbiljnom makrobiotikom. I tako, svi smo u nekom kontaktu i svi se čujemo i ponekad se i vidimo. Obećavamo ljudima, stalno nas ljudi pitaju da ćete se okupiti ponovno. I obećavamo, ali zaista smo mnogo otišli u svoje neke poslove. Bilja nas je pozvala na koncert, kad je bio koncert u Sava centru. I mi smo otpevali dve pesme, prošli smo fantastično i odmah dobili ponudu od Sava centra da pravimo koncert, ali jednostavno to je veliki posao obnoviti sve, drugo napraviti po neku novu stvar i tako. Tako da ja sumnjam u to, ali ajde, nikad ne reci nikad. Tada vas je Bora okupio sve. Da, Bora je mene zvao. Pa Bora je mene zvao, čuo je na akademiji, mi smo puno pevali i moja klasa je lepo pevala. I onda me pozvao u grupu, posle je došla Bilja iz Niša, došla na studije i tako, eto, bio je to divan period. Mi smo 76. bili najbolja akustičarska grupa u celoj staroj Jugi. I imamo taj kultni album Moje bube koji se jako sluša i još uvek, recimo, pesma Prvi sneg se tako... Hit i još nekoliko tih pesama. Šta mogu, šta mogu, kad sam ustala na levu nogu, znaj, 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 jer da svađa nije kraj. Šta mogu, šta mogu, šta mogu, kad sam ustala na levu nogu, znaj, znaj. Bilo je divno druženje i onda prirodno smo se nekako, ja sam morala da idem na neka snimanja, nisam mogla da idem više na koncerte i prirodno smo se razišli svako na svoju stranu, ali Bogu hvala, eto, ostali smo. To je ono kad kažem prijateljstva treba negovati jer se teško stiču i teško se formiraju i onda lepo je kad imaš tako neke uspomene sa ljudima. Puno uspomena. Čuvaj, razumi, praštaj.
Imate li utisak da ljudi koji dođu u Beograd više vole i cene ovaj grad nego oni koji odavde potiču? E pa to ne znam da vam kažem. Ja sam jako volela Beograd, mada sam dolazila, imala sam tu rodbinu i ovaj pre studija puno. I ja veoma volim Beograd i sad mogu da kažem najzad da je to moj grad, jer ja sam samo 18 godina provela u Kragujevcu. Beograd je zaista jedan fantastičan grad i živ, zanimljiv i veoma ga volim. A sad, da li ga više vole došljaci ili Beograđani? Nekako kao da više poštuju, nekako kao... Ja mislim da su došljaci, da kažem, žilaviji. Mogu bolje da se snađu, da imaju više energije, te energije da uspostave svoj neki život. Možda je, eto, tu bih videla razliku. Dok Beograđani su malo bogom dani, eto, tu. Malo sve je tu, pa sve se podrazumeva. Pred samom smo kraju ove emisije i postoji jedan segment koji je stalan u svakoj, u kome ja započinjem rečenice, a vi ćete svojim asocijacijama da ih završite. Kao na primer, mada smo to malo i dotakli, ali hajde, danas maštam o čemu? O zdravlju. Srećna sam kada? Kada se bavim svojim hobijima. Život volim zato što? Pa zato što je toliko mnogostruk, toliko zanimljiv da prosto ne znam koga ne volim. Sloboda je šta? Sloboda je... joj. Pa ne znam. Evo, to ne znam da odgovorim. Sloboda je kad si unutra pomiren sa sobom, eto. Da. Usponi i padovi su dobri u životu zbog čega? Pa da te protrese, da te prodrma, da te ne uspava, da se ne učauriš i da ne budeš u nekoj žabokrečini, nego te stalno usponi i padovi te opominju da si... trošan. Da se čuvaš na neki način. Kada pevam, u meni je... Šta to, kada pevam? Koju pesmu pevam ili šta? Kada pevam, osjećam se kako. A, pa divno, muzika je divna stvar. Ja sam udata za muzičara, tako da eto, to vam je odgovor. I slušanje i interpretiranje. Da. I postoji li... Ja nekako volim da se sanja i da se priča o snovima i ne samo danas do sutra. Postoji li neka uloga o kojoj potajno ponekad razmišljate? Ne. Ne? Stvarno ne. To me često pitaju. Ali ja ne znam, ja bi... Dođu same? Pa možda da sam više igrala Šekspira, Nušića, tako neke velike pisce koji... Atelje je specifičan jer on retko igra te pisce klasične. Pa možda da sam tako neku ulogu, ali nešto sad konkretno da zaista nemam tu vrstu. Ja se radujem svakom projektu, svakoj ulozi koju dobijem i uvek verujem da će to da bude fantastično. Vrlo često me to život demantuje, pa bude projekat koji propadne i tako, ali u principu radujem se svakoj ulozi. Da zaključimo ovaj razgovor možda jednom rečenicom koja mi pripremajući se za intervju pala na pamet, da u stvari treba da napravimo patchwork od svog života. Tako je. Od nekih lepih, da smo mi ti koji pravimo. Život nije samo jedan sivi prekrivač, nego je on šaren. Život je šaren, život su boje. Boje su... toplina. Znači, što više boja, to će ti život biti lepši. Hvala puno, Gorice, na izvanrednom vremenu. Hvala vama. Hvala i vama, poštovani gledalci. Čuli ste, nema tu mnogo šta da se doda, ali potražite svoje boje i nekad kad ih ne vidite, tu su negde, sakrile su se. Samo je do vas da ih izazovete i da nekome podarite osmeh, nekome lepu reč, da kažete izvini, hvala i ovaj život je lep. Prijatno veče i naredne nedelje neka nova, drugačija, iskra.